Gospođo Tošić, 10 godina rada Hora Doma kulture. Vi niste član od samog početka, ali jeste relativno dugo deo ove grupe, da tako kažemo. Kakva su vaše iskustva? Je li negde trema veća kada se nastupa pred svojom publikom u svom gradu? Ili je to negde uobičajeno pred svaki nastup? I šta možemo očekivati od programa večeras? Šta je predviđeno? Svečanost za Hor Doma kulture večeras, jubilej, 10 godina postojanja i rada, a ja u horu pevam već 8 godina. Što se tiče treme i nastupa, uvek ona pozitivna trema koja znači da se mnogo radilo i da je veliko očekivanje da se taj uporni rad i marljiv rad vidi. Večeras standardno 3 bloka melodija, prvi blok umetničke muzike, a u drugom bloku večeras balkanski ritmovi i melodije, u trećem bloku popularne pop melodije u horskim aranžmanima i čini mi se bit će poprilično velikih iznenađenja za publiku. Mislim da je program napravljen spram mogućnosti našeg hora i onoga što Anita, naš dirigent, odlično zna o našim mogućnostima i pevanju i mislim da je program napravljen tako da otprilike svako ko je u publici može spram svojih muzičkih interesovanja i afiniteta da pronađe neku melodiju, neki zvuk koji mu se dopada i koji rado sluša. Inače, veliko je zadovoljstvo biti na sceni sa malim horom, sa dečijim horom. Deca su naša budućnost i mislim da publika jako lepo prihvata i pozdravlja i podržava i male pevače, naravno i nas, da kažem, velike pevače, po godinama velike pevače.